Dobar dan, zovem se Suzana Ranković iz Beograda. Još malo, 50 godina. Ovim putem bi da vas sve pozdravim, a pogotovo gospodina Omera koji nam je izašao u susret sa besplatnim tretmanima. Za njih sam saznala naravno preko Facebooka. Ali pa što ja nisam od onih koji jednostavno čute, neću da kažem da sam radila ove tretmane, već onako nesebično šaljem i drugima kako bi se to pomoglo. Zašto? Zašto da ne? Ako je pomoglo meni, pa pomoći će i drugima. Ja samo znam da tokom te bioenergije sam osetila neku toplinu. Imala sam problem sa lumbalnim delom gde mi se širio bol na kuk. A onda, odjednom je to krenulo kao da nešto greje, radi, kako da vam objasnim, opuštate mišiće. I verujte mi, ja posle njegovih tretmana živnem. Hvala vama još jednom što ste odgledali ovaj video, a vama, gospodine Omore, na nesebičnom darivanju vaše energije, i to besplatno. Pozdrav iz Beograda.